Tačka povratka je organizacija koja se trudi da postane most između našeg društva i dijaspore, a ovo je naš podcast. U njemu ćete čuti iskustva i priče naših ljudi iz inostranstva, naših povratnika i uspješnih individualaca koji stvaraju u Srbiji. Nismo ranije imali priliku da razgovor započnemo sa degustacijom najfinijeg italijanskog gelata, ali nam se danas sreća osmehnula. Sladoled nam je doneo Mladen Stojisavljević, koji je naš današnji sagovornik, a koji je podelio svoje iskustva odlaska u Italiju, kako on kaže, ni manje ni više nego zbog ljubavi. Otkrio nam je šta znači život u jednom od epicentara dizajna i arhitekture kao što je Milano, šta znači studirati u Italiji i kako zapravo izgleda razvijati karijeru u velikim korporacijama na severu Italije. Međutim, sa nama je podelio i kako zapravo može se živi jedan drugačiji život na jugu Italije, da se uči zanat pravljenja pravog italijanskog gelata i šta je sve potrebno da se takva pasija pretvori u jedan uspešan startup projekat u Beogradu. Projekat koji je Mlade nazvao Bubamara Gelato. Zašto baš Bubamara? Zašto Italija? I zašto sada danas Beograd? Mladen otkriva u ovom divnom razgovoru kome se nadamo da ćete uživati. Danas epizodu počinjemo malo drugačije. Ovaj prvi put da jedemo sladoled u studiju, ali nadam se da neće biti i poslednji. Imamo jednog veoma zanimljivog gosta, sa koga se postavilo zapravo smo išli u istu osnovnu školu, sa nekoliko godine razlike. Ali ajde da ja ne budem taj koji zapravo pravi ovo upoznavanje, daću tebi zapravo da nam se predstaviš i da ostavimo Bubamara Gelato i Bubamara kao brend za jedno kasnije pitanje, pošto imam ideju o čemu želim da razgovaram. Ali ajde, pošto nam je ideja da zapravo u podcastu Tačke povratka ugostimo naše povratnike, ljudi koji su neko vreme živjeli i radili u inostranstvu, vratili se ovde i pokrenuli neku svoju priču, da li poslovno, da li privatno, da li kombinovano jedno i drugo. To je razlog zbog koga smo danas, zbog koga sam, kažem, mnogo smo srećni što ti imamo danas na podcastu, ali ajde, ostavit ću tebi da se predstaviš, da nam kažeš malo o sebi i ukratko da nam kažeš svoj neki povratnički put, pa ćemo onda da se pozabavimo i nekim detaljima. Vaši, hvala na uvodu. Zovem se Mladen i ne pijem već dve nedelje, zeznam se. Mladen i završio sam faks u Beogradu, posle toga sam otišao u Milano, završio tamo master studije, posle toga zaposlio se u jednoj multinacionalnoj nemačkoj kompaniji Bosch, radio tamo, probio se, nisam znao italijanski, pa dok sam naučio italijanski i tako dalje. Posle sam prešao u jednu drugu nemačku kompaniju Continental, radio sam tamo godinu dana, posle toga se vratio u Bosch, ostao još jednom 6 godina i onda u jednom trenutku sam rekao, ok, želeo bi nešto da promenim. Put ka tom, ajde kažem, ka toj promeni je prvo bio kurs za agenta za nekretnine, koji sam završio u Italiji. I tu je bio taj deo, ok, ostavljam korporaciju i radit ću nešto drugačije. U tom trenutku, naravno, sladoled sam voleo i jeo sam ga dosta često u Milanu i onda je jedan prijatelj, partner u poslu ovom, Romolo Italijan, on je rekao, pa je, zašto ne bismo nešto pokušali da otvorimo u Beogradu. Kao, ajde, istraži tržište koliko ima gelaterije u Beogradu i kakav je kvalitet sladoleda. Tako da sam krenuo analizu, shvatio da im, naravno, ima konkurencije koja rade sasvim ok posao, ali da uvek to može da se digne na još jedan viši nivo. I onda sam odlučio kao, ok, važi, sad fokus odjednom prelazi na sladoled i tako, jedno, 2-3 godine, u stvari, pola godinu dana istraživanja, pa onda otkaz, pa onda put Južne Italije, da se uči zanat, pa povratak u Beograd, pa opet. Tu stani da ne bude ono da u traileru smo dali sve najbolje, sve najbolje detalje. Meni je, recimo, jako fascinantan taj put kada ti zapravo kreneš u Beogradu, nekako važi taj moment kao osnovna škola, srednja škola, odnosno gimnazija, pa kao fakultet. Da. I ti tu negde već sebi mapiraš potencijal ili karijeru nečega što te interesuje, bez obzira da li si u trenutku izbora fakulteta nužno znao šta je to što te interesuje ili ne. Kada si završio srednju školu, odnosno gimnaziju, šta je bilo tvoja motivacija da upišeš fakultet koji si upisao i da li si u tom trenutku već možda imao razmišljanje o tome da li želiš da odeš u inostranstvo ili ne? Da, ovako, tu je stvar vrlo jednostavna. Na kraju krajeva, ja sam želeo da odem u inostranstvo i da završim master negde u Evropi, pošto dosta mojih drugara je otišlo od Holandije do Nemačke i tako dalje, ali iskreno, najveći
razlog, najveći razlog zašto sam ja otišao zapravo u Milano, u Italiju, jeste, je bila jedna devojka. Ali čekaj, šta si upisao kad si završio srednju školu? Kad sam upisao, upisao sam Univerzitet Singidunum. Dobro. Marketing i management, i tu sam već video, okej, tu sam već video da me marketing veoma zanima, zato što smo imali jednog cool profesora, pozdrav Danilo Golijaninu, koji je isto bio po Americi mnogo godina, i on nam je marketing približio na jedan drugi način, u smislu ne samo knjiga, nego case study, ok, razmišljate svojom glavom, pogledajte šta se radi u svetu, pogledajte šta radi Amazon, šta radi druge velike kompanije. I posle toga sam rekao, ok, važi, interesuje me marketing, online marketing, i kao želeo bih da idem negde da naučim nešto više u Evropi, ajde da kažem tako. Ali taj sud zapravo, da li ću ja da idem u Kopenhagen ili ću da idem u Amsterdam ili pak u Milano, je presudila jedna devojka. I to je, znaš, tu dolazimo sad do jedne fantastične teme, to je, ljudi ne razumeju da je, ljudi koji nikada nisu prošli put i koji razmišljaju o povratku i dolasku kao nekim apstraktnim kategorijom, u smislu nisu imali taj takav životni put, ne shvataju zapravo da veliki broj odluka koji se tiče povratka, odlaska, je uvek vezan za jedan lični faktor. I nekada te lične stvari zapravo mogu da budu od vrlo presudnog značaja. Na kraju krajeva, kad se ljudi vraćaju ono posle recimo 10 ili 15 godina iz inostranstva, uvek je taj lični faktor nešto što ih mnogo više vuče kao vamo. Tebe je odvukao u Milano, dobro, i sad, da. Ok, završio si osnovne studije u Beogradu, razmišljaš o odlasku u inostranstvo, odnosno zapravo imaš jednu vrlo ličnu motivaciju, devojka je bila u pitanju. Da. Ništa, bukvalno, odlično si rekao to, zapravo kad imaš tu ličnu motivaciju, to je toliko jaka motivacija da tebe ona bukvalno, ti ne vidiš prepreke zapravo, nego samo nalaziš put kako da dođeš dotle. Ok, onda kreće gledanje, ok, Bocconi, ok, Univerzita Katolika koju sam završio u Milanu, gledanje koji kurs, ok, dosta kurseva na italijanskom, ja ne pričam italijanski, ok, ajmo da vidimo na engleskom, ok, na engleskom, nađem kurs koji je na engleskom, polažem TOEFL, IELTS, ili ne sjećam se šta je tačno bilo, i idem tamo, i to je to. Mislim, to je tad zapravo bilo veoma jednostavno, kao, mislim, da, uzimam kofer, sedam, idem u Milano, to je to, dolazim tamo, nisam otvorio Google Maps, ne znam gde se nalazim uopšte, uzimam taksi, idem na to neku gajbu gde se nalazimo tamo, i kao, to je to. Mislim, delo je veoma jednostavno, zapravo kad pogledam iz ove perspektive sad, sam u zonu, ti nisi normalan, ali je bilo veoma interesantno zapravo. Napriču jednu pretpostavku, molim te mi ispravi ako grešim, pretpostavljeno ti je zapravo bio komplikovaniji povratak nazad u Beograd nego odlazak u Milano, u tom smislu ono razmišljanja šta, kako i gde, što je smešno, jer je kao, da. Beograd je negde kuća, jel, dom. Apsolutno. Tako da u tom smislu zapravo, sad kad si to ispričao, to mi je zapravo bilo fantastična rečenica, kako kad imaš tu ličnu motivaciju ne postoje prepreke, postoji samo neki drugi alternativni način kako da dođeš do onoga što Absolut. Je rešenje. Reci mi, da li ti je Milano bio, ne znam da li si imao nekad prilike pre da budeš u Milanu nego do tog trenutka kad si zapravo počeo da živiš u Milanu? Ne. Dobro, znači to je prvi susret sa Milanom. Da li si u Milanu imao ono otkrivanje tog dobrog milanskog načina života i koliko te to zapravo negde, kako da kažemo, ono, koliko ti je to bilo drugačije u odnosu ili slično čak u nekom kontekstu sa Beogradom? Ali ja sam prvi put kad sam išao u Milano, to mi je bio prvi utisak. Ovi ljudi u nekim stvarima mnogo bolje od nas znaju da uživaju, ali je metod za neke stvari vrlo sličan. Kao i svaki grad, mislim da je potrebno vreme da provedeš u njemu da bi shvatio te neke barove gde ne dolaze turisti, ta neka cool mesta gde ide da gde ne dolaze opet, nemamo ništa apsolutno protiv turista, ali to su neka skrivena mesta koje daju draž tom gradu, ajde da kažem tako. I Milanezi znaju baš dosta da uživaju ono u životu. Onako su dosta onako piki i mislim ti Milanezi predstavljaju manjinu u svom gradu zapravo. Ali se svi poznaju međusobno, to je neka ekipa zatvorena ono i baš i teško ući uopšte u te ekipe, posebno neko ko je došao u potpunosti sa strane, ono, nema veze sa Italijom, ali imam dve ekipe, ajde kažem tako, dve grupe ljudi koji poznajem koji su iz Milana i mogu ti reći tu su, ono, nisam mogu ni da verujem kako su me prihvatili zapravo, zato što su me prihvatili ono što ja zapravo jesam. Iz te strane mi je to, baš sam uvideo koliko smo mi ovde u stvari zatvoreniji
neka beogradska moja ekipa, ajde kažem tako, i koliko smo mi zapravo zatvoreniji u odnosu na njih, to mi je neverovatno. Ali da znaju, doživaju, mislim, Italijani kao Italijani obožavaju hranu, samo se priča o hrani, znači tri teme koje možeš da pričaš uvijek s Italijanima su hrana, fudbal i žene, to je uvijek tako. Čak i devojke pričaju o devojkama, apsolutno. I rekao bih da to, njima je hedonizam sve. Ovaj, i uživanje u životu. Koliko te je Milano promenio u tom nekom smislu kao odnosa prema tim nekim stvarima, finim nekim stvarima, ajde tako da kažem, jasno mi je ono što je uticalo negde zapravo na izbor tvog pokretačkog poduhvata kada si se vratio u Srbiju, ali koliko su te stvari promenile na nekom nivou na kojem ti kažeš mladen koji se vratio u Beograd više nije isti mladen koji je u taj Milano otišao. Gde taj, gde vidiš zapravo tu neku veliku promenu? U meni su recimo te stvari kad god, koliko je to zapravo bilo transformativno iskustvo za tebe? Ajde, to je možda zapravo pitanje. Ok, mislim da je to, ajde kažem, na više frontova je bilo promena. Ajde, najbanalnije je oblačenje. Ja kad sam otišao tamo, ja sam bio lik koji nisam voleo da nosim košulje i tako, mislim, meni je to bilo kao više sam bio underground verzija, kao nekog oblačenja. Znači, košulja za slavu ili krštenje? Da, ili svadbu. Da, ili svadbu, to što. Da. Ovaj, i to, a tamo su, tamo ceo grad funkcioniše, znači kako nemaš košulju, ne postojiš. Ovaj, to je, znači, bila ta transformacija koja se desila u 2-3 godine, da sam, jednostavno, grad je takav da prihvati onako kako funkcioniše sve, tu brzinu pokreta i svega, i oblačenja, i stila, i ljudi, ili ga napusti, jednostavno, to je to. Ovaj, to je prva neka promena, a druge promene su se dešavale vremenom gde sam ja upoznavao samog sebe zapravo i život, ovaj, aj kažem, samo u svoj, mislim, u svojoj kući, aj da kažem tako, gde plaćam svoje račune, brinem samo sebe, nema majke, nema oca, nema nikoga, jednostavno sam si na svom, i to je bila u stvari zapravo najveća promena. Ta samostalnost zapravo nosi jedan ono povećen, za razliku od recimo verovatno nekih drugih situacija u kojima si sada samostalan, to tad nosi jednu povećenu dozu odgovornosti, jer ti si otišao da studiraš, tako da je tvoj ono, osnovni fokus tamo su kao studije, jel? Nije posao. Koliko je tebi, koliko ti je recimo bilo drugačije iskustvo studiranja u Milanu u poređenju sa Beogradom? U tom nekom smislu, pored ovog životnog faktora naravno, ali da li si tu nekako uvideo neke sličnosti, neke razlike, šta ti je bilo teško, šta ti je bilo lako, gde si osjećao da si negde kliknuo kad je ta integracija u pitanju, a gde ti je, gde ti je bila borba? Ok, što se tiče studija, mislim da ovde u Beogradu sam naučio mnogo više nego što sam naučio tamo, koliko god da to izgledalo ludo, zato što su Italijani onako, Italijani onako se svrstavaju u dve grupe, onako, imaju jedni koji su super pripremljeni, koji su kao austrijska neka škola gde sve popesuju, da se sve zna i i sve u redu, i ima druga ta škola koja je, uradit ćemo to, nije problem i tako dalje. Ovaj, recimo da je na tom faksu bilo dosta ljudi koji su bili u tom drugom fazonu, i zapravo to, ta vrsta neorganizovanosti, ja to nisam vidio nigde, nikad. Ovaj, to još nije bila era mobilnih smartfonova i grupa i svega toga, ali to su otkazivanje ispita u 11 uveče, menjanje učionica, ono koje nije da je u istom kompleksu, nego treba da se ide 20 minuta u drugi deo grada, pošto je to veliki fakultet i tako dalje. Znači, potpuna neorganizovanost. Ovaj, s te strane, a s druge strane, ajde kažem, ne full integracija, ali počeo sam da se osjećam kao deo, ajde kažem, društva, kad sam koliko toliko shvatio jezik. Mislim, taj jezik je veoma, veoma bitna stavka. Ovaj, gledaju te potpuno drugačije, koliko god, Italijani, na primjer, u odnosu na Nemce, oni te nikad neće ispraviti kad pogrešiš. I to je s jedne strane dobro, zato što imaš šansu da pričaš non stop i niko te neće prekidati, s druge strane je loše, zato što nikad nećeš naučiti dobro. Ovaj, ali s te strane su dosta onako, tako i oni pričaju na kraju krava engleski, ono. I znajte, ako odete u Italiju i učite italijanski, pogoršit će vam se engleski. Dobro, to je klasika. Milano je verovatno tu čak izuzetak u odnosu na ostatak Italije, on je zapravo jedan od onih organizovanijih gradova kada je Italija u pitanju. Pretpostavljam si imao prilike da proputuješ Italiju dok si bio u Milanu i da vidiš, da nam pričaš to neko poređenje. Meni je uvijek bio utisak da je Milano onako dosta organizovan
kao grad barem za život i za ovaj neko bivstvovanje u odnosu na gomilu drugih gradova, gde kao, aha, pa danas ne rade vozovi. Znaš, to je kao moment u kojem to je toliko normalno da je potpuno bez veze što uopšte pitaš tako nešto, kako nema voza, ne radi. Ne postoji moment zašto, kako... I zbog čega. Zbog čega, u Švajcarskoj bi bio kasni voz 1 minut, to su već nacionalne vesti. Da, apsolutno. A Milano je tu nekako i dalje po meni bio onako grad koji je onako baš je dosta biznis orijentisan i taj moment kao biznis lanč od 12 do pola 2 koji super funkcioniše, svi restorani su puni, svi dođu na ručak. Apsolutno. Taj moment je nekako meni uvijek bio, taj grad baš ima neki svoj dobar tempo i taj tempo onako ga, kako da kažemo, država i lifestyle i biznis u jednom dobrom jednom dobrom pakovanju. Slažem se. Koliko ti je promenio Milano percepciju za, recimo, ovaj dizajn i estetiku u smislu ovih tih nekih stvari, u odnosu na to, recimo, šta ti je bila ideja o marketingu kada si odlazio tamo, a šta je zapravo Italija promenila, možda i kasnije vezano za posao, ne nužno samo... Apsolutno, da. Milano, mislim, Italijani ne gledaju na umetnost kao na nešto wow. Mi je gledamo, oni su rođeni tamo i oni su, kako bih rekao, on si igra pored te neke crkve iz 12. veka i to njemu sasvim normalno da te statue su tu, da su ti spomenici tu, da je, kako oni kažu, beleca, da je oko njih sve to i oni nema tu percepciju da nečeg lepog, zato što je on naviko na lepo. A mi kad odemo tamo, ti se zapanješ u stvari koliko zapravo tu ima tih malih detalja od kojima su oni razmišljali, mislim, moj čale koji nije u fozonu nešto kao da putuje i da ne znam šta, došao u Milano, natero sam ga da dođe do Milano i onda je on kao prvo je bio mrzovoljan i onda je došao i onda je kao gleda česmu i kao wow, vidi kao kako su radili ovo, kao i sve su česme tako radili, da, mislim, to su neki neverovatni detalji koje to ono, aj kažem, stotinama i stotinama godinama koji su oni gradili. Što se tiče, ajde kažem, dela dizajna, Milano je stvarno jedan od, mislim, sve što se dizajnira tamo, da znači, od, ne znam, od lampe, ako je dizajnirano ovde, ima jednu određenu vrednost, u Milanu ima puta 5. Apsolutno. I najbolji deo, jedan od pored Fashion Weeka, ajde kažem, drugi najbolji deo u godini kada bi trebao čovjek da ode u Milanu, jeste salon nameštaja. Jedne godine je za nameštaj, drugi godine je za svetlost. Odnosno osvetljenje. I to je neviđeno. Mislim, neviđeno je koliko tu zapravo ozbiljnih firmi dolaze da izlaže, što se tiče na sajmu, a sad su u posljednjih, hajde kažem, 7-8 godina, pošto nemaju više kapaciteta na sajmu da prime toliki broj ljudi, toliko broj kreativaca i stvaralaca iz celog sveta, oni su bukvalno počeli da proširuju po gradu i onda tako ima Via Tortona, ne znam sad, Brera i tako dalje. Znači, sve su te neke ulice koje uzimaju kao da budu mali štandovi, otprilike za manje izvođače, izlagače, izvinjam se, i to je neverovatno, to je stvarno super, ono, stvarno kreative, koliko, od, ne znam, od custom bajsova do ne znam čega, ono. Da, oni su to izvili na jedan nivo potpuno životne filozofije koji prevazilazi funkcionalnost i lepo, nego odlazi na jedan potpuno novi, ono, meta nivo. Da, i to je sasvim normalno, mislim, to se diskutuje o tome, neko bi sa strane došao i rekao, prilike, jeste vi ludi, o čemu vi diskutujete od zapravo, ali to je njima sasvim okej. Okay. I šta više, ako im kažeš, to oni će biti fazono, okej, ti nisi normalno, ili ti ne poznaš, kao, ti ne znaš. A Milano živi od dizajna, mislim, to je ono, oni su napravili su se kao epicentar jednog globalnog, ono, globalnog brenda za dizajn, kako u modi, tako i nizu drugih različitih delatnosti namešta i dizajn interijera su verovatno jedna od ono najpoznatijih, globalno najprepoznatljivijih brendova kada je Milano u pitanju, tako da u tom smislu potpunosti ima... Reci mi, da li se ta ljubav održala koja te odvukla u Milano? Ili je Italija bila neki prelomni test? Nažalost nije, mislim, ljubav uvek postoji i sve to, ali se nije održala fizički. Tako da je to. Mislim, što je bila super lekcija posle za mene, zato što sam ostao sam, malo problematičan period i ti, recimo, Italijani, družio sam se najviše s Italijanima i u tom istom periodu je dosta tih mojih drugara Italijana otišlo dalje u svet i onda je to bio baš super test, ono, za mene, gde ostajem bukvalno jednom sam u gradu, ono, ljudi koji su činili 99% mog vremena, jednom su otišli i tad je, ono, postalo, imao sam dosta vremena za razmišljenje, kažem tako. Da li to možda bio trenutak kada je neka nostalgija za Beogradom ili za Srbijom bila izraženija ili jača? Mislim, da li si osetio ili da li si toga možda sećaš, možda i ne, ali da li ti je to nekad bilo baš u tom trenutku, tipa kada nisi prosto okružen više svojom ekipom?
Pa iskreno ne mogu da se setim, ja što se tiče Beograda, ja sam gledao stvarno da dolazim što češće u Beograd, super su bile povezane, imali su neke ono, super linija iz Jeta dok je postao Malpensa Beograd, i stvarno sam dolazio dosta često u BG, ali taj trenutak je više bio trenutak hoćeš da izdržiš, da ono, ajde kažem, podigneš sebe na neki malo viši nivo, ili ćeš kao da odustaneš od svega i da se vratiš ono u comfort zone. I onda sam odlučio ne, ostaću i jednostavno ću izdržati taj, kažem, ne problem, ali ta perioda gde ne ide sve po kako treba da ide. Tako da iskreno nisam imao nostalgija me uvek vukla, ali nikad posebno, eto, to sam isto jedna od stvari koje sam naučio od tih Milanezija, jeste da oni su onako dosta kalkulisano gledaju kroz stvari, posebno kad je biznis u pitanju. Nijedna stvar se, mislim, ne mislim da su samo Milanezi, naravno, verovatno su i Nemci ostali veoma kalkulisani. Jednostavno ne radiš neke korake ako nemaš neki backup. Sad, najmanje je problem ono, ostaviti sve i vratiti se nazad u BG, ali to nije to, to nije rešenje. Dobro, znači onda sad kreće jedan izazovan period. Da li si pronašao uteh, uslovno rečeno, u poslu, u smislu da li te to onda konzumiralo vremenski? I kako zapravo shvataš da ne želiš da budeš točkić u korporaciji? To mi isto jako interesuje. Ja sam isto u jednom trenutku imao to razmišljanje koje sam duše imao u Beogradu, kad sam shvatio da ne želim da budem deo velikog sistema, nego da pokušam nešto sam da stvorim. Kako si došao do toga? Mislim, šta se desilo sve? Pa mislim da je to splet ono raznih stvari tokom tih godina provedenih tamo, da jednostavno, mislim, ajde, pored te stvari gde shvataš, ok, nešto se dešava, nešto se menja na mikronivou, u smislu, ok, ja gledam ta Excel, gledam te sad, mislim, radio sam u marketing departmentu u Boschu, a u nemačkim firmama kad se kaže marketing department, zapravo se razmišlja o pricingu, misli se o pricingu i gledaš Excel po ceo dan i gledaš cene i bla, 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 bla. I onda kao da, vidi se nešto, da ti ako promeniš nešto, nešto će se tamo promeniti, za 3 meseca će se skoči prodaja za ne znam šta. Ali onda sam, znaš, ono, ok, važi, sve to ide, svi ti tamo tapšu, bravo si uradio ovo, bravo si izložio ovo, bravo si kod klijenta, ali onda ti zapravo kažeš, ok, šta tu zapravo ja dajem svetu i svemu, sem što, ok, postigli smo dobar rezultat na kraju godine. I više taj novac onda ne postaje ni nikakva satisfakcija zapravo, znači ok, dobiješ taj novac, ok, živiš sa neki normalan život i ostalo, ali praznina, kako bih rekao, ne znam, ništa, nešto, neki, ajde da kažem added value, ono, kao, to je to. I iskreno, to je akumulacija zapravo, akumulacija, ono, višegodišnja akumulacija gde kažeš ok, važi. Dobro, akumulacija plus neki trenutak, pošto mislim da je veoma bitan u životu pravi trenutak. Naravno. I ja sam bio u fazonu, ok, ovo je pravi trenutak. Izvini, Mateš, da prekidam, koliko si samo godina bio u Italiji u trenutku kada se ovo previranje dešava? To je bila, recimo, 5. godina u Italiji. Jasno. 5. godina. I onda, nakon toga sam ostao još skoro 3. I kažem, sad sam izgubio. Izvini, molim te, da. Opšteno. Rekao si akumulacija različitih stvari i trenutak kad si shvatio da zapravo možda više ne želiš da budeš deo takve korporacijske priče. Da, i trenutka. Zapravo, sve do tog trenutka gde sam shvatio, ok, važi, ono, nemam ženu, nemam decu, nemam opterećenje i odgovornost neku da moram da, ajde kažem, donesem ono, hranu za sto osim za sebe. I kao, ajde, sada je pravi trenutak da pokušaš nešto. Mislim da se vratim u neke korporacijske vode, da sa tim mindsetom, mislim da nije nikak, mislim, neću kažem da nije nikakav problem, ali mislim da ne bih imao mnogo problema. Ali rekao, ok, pravi trenutak da se pokuša nešto drugačije. I to je to. I, dobro, ok, i kako, ok, sad, kako se dešava taj shift? Znači, sad radiš, sad počinješ da, ono, radiš potencijalu zapravo za razvijenje nečeg svog. Kako se, ono, šta se tu dešava? Mislim, ne mora da bude nikakva magija. Ono, da li si imao ideju da želiš da otvoriš neki biznis ili si razmišljao o povratku u Srbiju pa se onda to kasnije iskristalisalo u neki biznis? Šta je bilo prvo? Mislim, ono,
Prvo je bila zapravo ta priča da želim nešto da promenim. Okay. Mm-hmm. I bukvalno nisam znao šta želim, ali sam znao šta ne želim. I to je odlična polazna tačka. I bio sam u fazonu, ok, ajde da krenemo od toga šta ne želim. Ne želim više da budem tu. Ok, da bih ostao u Milanu, a mm-hmm. pošto sam tada isto još uvek želeo da ostanem u Milanu, ok, da bih ostao u Milanu, potreban mi je posao, jednostavno. Ok, tu sam imao jednog drugara, prijatelja, koji ima jednu agenciju u Rimu, koji se bavi agencijski posao za pronalaženje stanova za, recimo iz Facebooka, direktor kad dolazi u Italiju, oni su povezani s tom agencijom na globalnom nivou i oni im traže kuću za tog direktora Facebooka, recimo. I on je bio, ajde, ako treba nam jedan čovek, ajde ako želiš, završi kurs za agenta za nekretnine i da krenemo s tim. I meni je to bilo kao, ajde, zašto da ne? Sad, jedina zaznuta stvar je tu je bila zato što je trebalo se oslušati 240 sati lekcija i da se polaže taj ispit. Znači, onda bih ja išao na posao svaki dan od 9 do 6 i onda u 6.00 moram da izađem odatle i kasnim 15 minuta da bi se odvezao u drugog dela grada i onda od 6 do 10 sam na tom času. I tako, recimo, 3 meseca ili 6 meseca. Ne, stvari, 3,5 meseca, recimo. Italijani su veoma zeznuti zato što tamo niko na poslu ne ostaje do 6. Znači, to je normalno da se ostane do 7 i to je anomalija, ajde kažem, Milana, gde je posebno ako šef ostaje duže u ofisu i ti ostaješ duže u ofisu. Mm-hmm. Makar ja čito blic i igro mine, ono, ti moraš da ostaneš u ofisu zato što ti jednostavno svi gledaju. I onda sam ja imao ta 3 meseca da sam ja izlazio u 6.00 svaki put i te su me oni svi gledali u fazonu, ok, nešto se dešava. Pritom sve ide, posao ide normalno, sve ide dešava, ali nešto se dešava, zašto on izlazi u 6? Tako da je to bio veoma, veoma intenzivan ono, deo, ajde kažem, života da se sve to izgura do kraja. I onda sam ništa, završio se taj kurs, kao ćemo da krenemo sa tim, u istom trenutku se dešava da se otvara nešto drugo za tu sladoledžnicu, ja krećem da razmišljam o tome, sladoled, ok, sviđa mi se sladoled, da li bi to bilo interesantno, zašto da ne, i to je taj trenutak o kojem sam ti pričao, ono jednostavno kad su se sklopile sve kockice i kao, ma daj, ajmo idemo all in ova. Sad dolazimo do toga, znači dolazimo do sladoleda i sad tu ima jedna zapravo jako zanimljiva stvar, pošto je meni bilo jako interesantno. Pokušao sam da shvatim svaki put kada prođem pored Buvomare, pokušao sam da shvatim šta stoji iza imena. Aha. I onda sam krenuo, aha, okej, okay. Onda sam, moj neki čak research išao do toga, pošto su to recimo stvari koje su meni zabavne, da pogledam kao kako se kaže Buvomare na italijanskom, pa da li Buvomare ima neki značaj za sladoled. Znači ono kao pokušao sam da shvatim taj ovaj neki catch, još nisam uspeo ništa da pronađem. I evo sad u neformalnom razgovoru pre nego što smo krenuli da snimamo, otkrili smo jednu fantastičnu stvar, to je da u osnovnoj školi si bio si gamer, ne profesionalno, ali pasionirano. Da, poluprofesionalno. Poluprofesionalno, da. Dobro, izvini. Koji ti je bio nickname? Da. Pa da, zapravo, znači, to se dešava u četvrtom razredu kad ja krećem da igram malo ozbiljnije igrice. Mm-hmm. I meni jedan od prvih, da kažem, nickname-ova mi je bio Buvomara. I od toga je ostalo tu, da kažem, iz kraja, da su svi krenuli da me zovu Buba, Buba, Buba i dosta ljudi me zove Buba. A to Buvomara se nekako održalo. I baš kad sam sa mojim partnerom Italijanom, krenuli smo od toga kao kako će se zove ovo gelaterija i onda smo krenuli, imali smo jednu kao ajde da se zove da zero, odnosno od nule, pošto mi počinjemo od nule, ne znamo apsolutno ništa i samo moramo naučimo ceo svet, ono otprilike stvari koliko tu zapravo ima, kao može, ali kao nije nešto, kao Buba, kao ja njemu kažem ajde Buvomara, kao Buvomara, šta znači Buvomara, ja mu kažem Cocinella, odnosno Buvomara na italijanskom. I ja rekao, ok, sem što je Buvomara super, mislim, može se odraditi marketinški u smislu za klince i Buvomara donosi sreću i sve to. Imalo je taj lični karakter i da on kad je to čuo, onda je on krenuo da se smeje i kao, ma Buvomara, ima da bude Buvomara. Fantazija. Ok, važi. Tako da kao gamersko ime iz osnovne škole koje se održalo zapravo kao ono alias, jel, u neku ruku. Da, apsolutno. Postalo je ime ove gelaterije koju otvaraš u Beogradu. Kako izgleda taj put učenja zanata? O toga kako se pravi sladoled u Italiji. Mislim, pretpostavljam da je to jedna od onih stvari koja ono, bi mogla se snimiti dobrom kamerom sa super, sa divnim kadrovima Južne Italije. Apsolutno.
Kako ti je to izgledalo? Mislim, ja u mojoj glavi uvijek izgleda onako vrlo romansirano. Mene kad god neko kaže da nešto radi u Južnoj Italiji, ja sam uvijek staviš dobru muziku i slow motion kadar i izgleda... Da, ovaj, da, zapravo je bio baš super taj put. Ja sam iskombinovao, znači imao sam otkazni rok od mesec dana, ostalo mi je jedno 3 nedelje odmora. Taj moj partner ima kuću u jednom malom mestu ispod Salerna, ispod zove se Castellabate se zove u stvari to neko brdo, gde je snimano, ima jedan gotivan film, setit ću se kako se zove. Dobro. Ovaj, i to je jedno malo mesto od bukvalno 500 ljudi i on ima kuću u tom mestu i tu ima jedan Marko, mislim taj čovjek Marko koji je gelataju i koji ima svoju gelateriju tamo već 40 godina i oni se znaju od kad je moj partner imao fazon 15 godina i kao nazvao ga je kao Marko, želili bismo da krenemo sa nečim novim u Beogradu, kao da li možeš da objasniš mom partneru bar prve korake. Kao naravno, i ja uzimam taj odmor od te 3 nedelje i to je recimo septembar neki mesec i prelepo, mislim, plus što je septembar, plus nema turista, par nekih turista, ono, priroda nenormalna i baš tog u tim danima u septembarskim ono je bilo super, super temperatura, ono preko 25 stepeni. Tako da to je to, svaki dan idem kod njega tamo, on mi pokazuje bukvalno dosta sličan mentalitet našem, u smislu gledaju te kao člana porodice, dođeš da jedeš kod nas, dođeš ovo, ako osete tu energiju između. I super je stvarno bilo kod njega dole, ono, Marko je stvarno neverovatan lik. Mislim, evo, samo ću ti reći jedan primer, onda se vraćam u Milano i idem da jedem sladoled u jednu gelateriju koja dosta onako volim da odem tamo i sad oni imaju taj neki slani pistać i ja odem tamo i kažem, mislim, moje znanje na 0% bukvalno, ali ja kao idem tamo i kao, ej, izvini, da vas pitam, kao, super vam je ovaj slani pistać, samo želim da te pitam, da li vi to sve dobijate kremu zajedno koja je slana ili dodajete so i sa strane? I on kao, kako smeš to da me pitaš? To je naše... kao pravo da mi tebi ne kažemo to, kao to je ovo košta, kao ovo su naš, ko na jugu Italiji bi ti sve objasnili, dali bi ti recept, sve, mislim, ovo je potpuno, ja kao izvini, molim te, ono, ne bih te zadržao. Tako da je super, super, ta južna Italija je stvarno, stvarno neverovatna, kogod, mislim, ja svima preporučujem, kogod ode na ono, južna Italija, posebno Sicilija, to bukvalno menja ličnost u potpunosti. I koje godine je ovo kada odlučiš da se vratiš, odnosno da kreneš sa biznisom u Beogradu? To je 2019. godina. U stvari, da, 19. Da, 19. Sad već, ima već više od 2 godine. Da, ima više od 2 godine. Urediš research, istraživanje tržišta, shvatiš da ako primenimo ono italijansko pravilo za koje si rekao, ako gelaterija ima na 10 minuta, to ti već nije konkurencija jer ti treba kraj. Kako je cijela priča krenula? Jel, mislim, došao si u Beograd i kako to sad kreće? Da, onda dolazak u Beograd i zapravo mi je bilo potrebno, ja mislim, 6 meseci do godinu dana da se vratim uopšte u vibe Beograda, ajde kažem tako, na svim nivoima, posebno na komunikaciji između ljudi. Mislim, ja sam komunicirao s majstorima na dobar dan, izvolite i ne znam šta, ali jednostavno takve stvari se ne rade ovde. Ne kažem opet da treba čovjek da bude ono Hitler, ali u smislu potpuno je drugačija komunikacija, jednostavno. I to je u stvari bio glavni problem, zato što bukvalno ja sam sa svima bio na vi i sve polite i ostalo, a oni su bili u fazonu, ovaj lik nije normalan, otprilike, bukvalno. Reality check, jel? Kada dođeš, dobro. I tako da je tu bilo potrebno vreme, mislim, zapravo da se uđe opet u tu varijantu kako funkcioniše sistem i sve oko tebe, dosta stvari su se promenile, da li ti znaš, da li ti misliš da znaš i ono što će se desiti, to su dve različite stvari. Kreće potraga za lokalom, ja sam već izabrao otprilike, pozicionirao sam se da budem između konkurencije, negde u sredini da budem, bukvalno to pravilo na 15 minuta, 20 peške. I to je znači kraj iza skupštine, iza parlamenta. I ja sam tu fiksirao da tu mora da bude. I sad, to je jedno je fiksacija, a drugo je realnost. Kako, gde se, šta se oslobađa, koji lokali, bilo je potrebno baš dosta vremena i svega dok uopšte nismo došli do toga. Posebno, evo na primjer, znači ja sam se vratio recimo u oktobru, novembru 2019.
2019. Dobro. I mi već moramo da nađemo lokal najkasnije do januara, februara da bi završili radove i da bi uhvatili sezonu koja kreće od maja. Kao, cool na papiru, ali zapravo šta se dešava? Traži lokal, gledaj ovamo, namo, zavlačite ljudi naravno i ostalo, vide, posebno to kad čuju, vratio si se i ostalo, nisu, mislim, neki žele i da iskoriste i tako dalje i tako dalje. I nalazimo najzad lokal, krećemo s radovima i onda to je priča za sebe. Dobro, znaš ono, svako ko je ikada renovirao bilo koju nepokretnost sigurno ima barem jednu, ako ne i više horror priča, ali ajde da se fokusiramo možda na, odnosno aj ovako da ti pitam, kada si razmišljao o povratku, zašto je Beograd bio atraktivna destinacija? Tvoj poslovni partner je iz Italije, jel? Uh-huh. Zašto Beograd? Kako je to, znaš ono, nekako mogli ste da pokrećete stvari na nekim drugim mestima, ajde tako, zašto baš Beograd i šta je tvoj bio neki ono, kako da kažem, ono, gde je ta odluka bila možda negde emotivna, ako jeste, zašto si odlučio da se nakon toliko godina proveden u Italiji, koja ti se, koliko sam shvatio, dopala, zašto Beograd? Pa, to je ono što si rekao na početku, ono, ja iz Beograda zapravo nisam otišao zato što mi je bilo loše. Uh-huh. Znači, ja sam otišao iz Beograda zato što sam to želeo, bilo je uslovljeno nekom emocionalnom, ajde da kažem, odlukom. Tako da ja Beograd nikad nisam imao to da odbacujem od sebe. Dosta ljudi onako koji sam upoznao u inostranstvu, koji nisu, ajde da kažem, naši ili s naših prostora, su odlazili iz tih mesta zato što, nije to ili ne znam šta, mislim, ja čak nisam imao taj osjećaj isto kad sam otišao u Milano. Milano je, ajde, približnog broja stanovnika kao i Beograd. Ja nisam imao taj osjećaj da ja sad idem u nešto wow. Ok, New York je wow, ali Milano nije wow. Mislim, tu smo mi, bukvalno, ne osjećaš se inferiorni u odnosu na njih. Tako da, i sam taj povratak u Beograd nije sad, to bio sad, ne znam koja je odluka, više sam bio ok, dosta, ono, želim da se vratim, da probam, tad se, mislim, ima isto naravno i ekonomski deo priče, zato što pokretanje gelaterije u Milanu, na primer, bi koštalo tri puta više nego u Beogradu, a već je samo po sebi veoma skupa investicija. Tako da nije bila neka preterana uslovljenost, ajde da kažem tako, nego jednostavno, eto, poriv da se vratim i to, pa sad, što bih ja rekao, najlakše otići opet negde, ali... Ali dobro, tu sad nešto je kao, postoji ona ja bih rekao onako jedna stigmatična poruka koja je to kao uspeh je otići, a porez je vratiti se, s kojom mi zapravo se baš trudimo da je demistifikujemo zato što ona fundamentalno nije tačna i zašto se program kojim se mi bavi cirkularnom migracijama, to su cirkularne kretanja, to je da ljudi treba da odu u inostranstvo i treba da nauči da pokupe neka znanja i da prime novu kulturu, da otvore vidike, da upoznaju, da nauči novi jezik, da prošire prosto, kako da kažem, ono svoje neko unutrašnje ja, i da onda sa tim proširenim vidicima pogledaju kulturu i mesto iz kojeg su došli i da vide zapravo možda novim očima neke stvari, potencijale i neka mesta za razvijenje. Apsolutno. I da zapravo tu možda vide neki potencijal za pokretanje priče. Meni je recimo to, sladoled je nekako u prethodnih možda 5-6 godina u Beogradu nekako dosta zaživeo. I nekoliko baš dobrih mesta se otvorilo koje su tome pristupile na jedan novi način. Apsolutno. Međutim, nema klasične gelaterije italijanske u gradu dok se Bubamara nije otvorila baš u tom klasičnom gelaterije smislu. Tako da meni je recimo to dosta podsjećalo, meni Bubamara dosta podsjeća na Italiju. Iako me podsjeća na taj jedan tradicionalni pristup gelato, odnosno sladoledu, u odnosu na ovaj neki novi wave koji je imalo možda eksperimentalniji. Slažem se. Ja svaki put kada jedem sladoled, uvek imam ono flashback na Italiju. To mi je... Super. Što mislim da je zapravo negde, ja pretpostavljam da je negde i vama to bila... Bukvalno. Ako vam to nije bila ideja, to ste preneli svakako kroz... Sve si rekao. Kroz koncept. Bukvalno nam je bila apsolutno ideja, jedan od, ajde kažem, postulata našeg, ono, našeg preduzeća, da. Jeste da želimo da donesemo taj ukus iz Italije, da ljudi koji su putovali
i koji su probali negde nešto u inostranstvu koje je visoko kvaliteta, da mogu to isto da probaju u Beogradu i da ih se sete nečega što su probali tamo. Ne, naravno, nije samo ograničeno za one koji su bili u mogućnosti da putuju, nego isto tako i oni koji nisu bili u mogućnosti da vide i da probaju nešto što je zaista odličnog kvaliteta, da mogu da probaju to u BG-u. I baš me jedan tekst, baš pre jedno 3 godine dok sam bio još u Milanu, jedan moj drugar mi je poslao jedan tekst gde je nešto Corriere della Sera, italijanske neke novine, i gde oni pričaju kako su zapravo korporacije, ali kao biznis i industrija je ukrala gelaterije klincima u Italiji. Sad, potpuno Italija druga priča, kod nas gelaterije, odnosno i sladoled zanatski postoji možda posljednjih 7 do 8 godina, i to u Italiji je to stvar već koja postoji 70-80 godina. Znači, oni pričaju u Italiji da su industrija, da je ukrala klincima. Šta se dešava? Znači, oni sad tu dolaze, uzimaju taj sladoled, izlaze napolje i to je to, nema više nikakve interakcije. Primjer, kod ovog gospodina Marka, koliko sam naučio zanat, njegova gelaterija je puna slika klinaca koji jedu sladoled, tu su neki žetoni da klinci ubacuju, da uzimaju neke balone, da ovo, da ono. Znači, tu da se dete osjeti super, da dođe, pojede sladoled, ima neku interakciju sa prostorom i to. I to mi isto bio jedan od stvari koje sam želeo da promenim, jeste da vratim gelaterije deci. I tako smo u prostoru sa par mojih dobrih prijatelja smo, mislim, osmislili su jedan interaktivni zid, na primer, koji je u 3 dimenzije i cele su, to su limene ploče i sve na magnetima i sve je išarano i svako dete može da napravi svoj svet na tom zidu. Kako je kafa bila integrisana u tvoju priču, pošto gelaterija je, odnosno taj ceo, da kažemo, ono milanski šmek sladoled je uvijek uvezan i sa dobrim espresom, apsolutno, bez kojeg nema. I kako to, recimo, jedna stvari koja kod vas, onako, ja bih rekao, baš dobro izbaždarena, taj odnos je, bar moj utisak je bio, okay. Ali reci mi, šta je vama tu bilo, ono, da, naš koncept je bio, ja generalno nisam pio kafu dok nisam otišao u Italiju. Ok, Italijani imaju... I postavio sebi visoki standard za sve kasnije, dobro. Da, nisam znao šta radim, ali da. Oprostite mi za moje grehe. Ali Italijani imaju taj, ajde kažem, old school pristup kafi. To je, oni uzimaju neki brazilski miks koji je tu već 60 godina i oni ne odustaju od njega. Znači, njih ne zanima to sad Guatemala, Slobala, Slonovače, ne znam šta, neki miksevi, što ne kažem da nisu dobri, šta više, ali jednostavno Italijani se drže standardno klasično. Inači, da li si na benzinskoj pumpi u Bergamu ili si u Pulji na moru, ti ćeš uvek popiti dobar espresso. To je njima must. I otprilike uvek cena oko 1 euro. I ja sam želeo tu kafu isto u Beogradu i našao sam dečka koji isto ima konekcije sa nekom firmom iz Napulja koji proizvode kafu. Inače, Napulj je dosta poznat po kafi, po pici i po kafi. Tako da oni uvoze, mislim da ne bi prolazio opet uvoz, pošto dosta materijala, sastojak uvozimo direktno iz Italije, sad još i kafu, ono, baš je zeznuto to zbog svih kontrola i svega. Tako da od njih uzimam kafu koja se zove kafa Moreno, se zove, oni su iz Napulja i baš nije uopšte toliko citrusna kafa. I to mi je bilo glavna stvar, da imam da se popije espresso kao što sam pio u Italiji. To je recimo baš fantastična stvar, ono, ljudi ne kapiraju koliko su te stvari zapravo kulturološke kada odeš u Italiju. Ja znam da taj moment u kojem, gde god da staneš u Italiji, popićeš dobru kafu, iz prostog razloga što to mesto ne bi bilo otvoreno da nema dobru kafu. I to je takav postulat životni, doduše, ja mislim da se Beograd isto dosta promenio u tom smislu, gde ima sve više mesta u gradu gde možeš popiješ baš dobar espresso i dobru kafu. I to ne samo u lancima, nego i u malim lokalnim kafeterijama koje daju zapravo jedan ono drugi kvalitet i u kojima se zapravo stvara to što si rekao, to znači ono kao slike ljudi koji su iz kraja. Mislim da sve više tih malih mesta koje su shvatile da je moć uvek u nekoj lokalnoj zajednici. Absolut. I da ljudima zapravo to, u smislu našeg nekog mentaliteta, to treba i to odgovara. Reci mi, da li, sad ok, pretpostavljam da je 2020. bila dosta izazovna kao godina u svakom smislu kad je posao u pitanju, ali da li si izgubio motivaciju da nastaviš ovo što sad guraš? Ili ti je to čak možda dalo još ono, još jedan izazov, još jednu stepenicu na koju moraš, ili 2-3 stepenice koju moraš da pređeš da bi ova stvar u 2021. zapravo zaživela u tom nekom punom kapacitetu?
Je, da, slažem se s tom, 2020. kao i svima, ono je bilo posebno koje ugostiteljstvo je bilo veoma, ajde kažem, zeznuta godina. Ovaj, nisam, iskreno, nisam ni jednom trenutku pomislio, ok, ovo je kraj. Ovaj, šta više, sećam se tačno, pošto sam imao informacije iz Italije, iz prve ruke šta se dešava tamo, pošto u Italiji sve eksplodiralo, tako da nekako sam imao unapred šta će se dešavati kod nas. I tako da sećam se tog nekog marta, mi kao još uvek radimo, nikog nema na ulicama, ono, stanje predratno, ono, bukvalno žive duše, nema nigde, i sad mi sedimo u radnji kao, šta sad, kao total, kao ne razumem. I onda smo tako na 3-4 dana sedeli u radnji i razmišljali šta sad, kao prilike. I onda kao, ok, ajde bar nešto da krenemo, ajde da krenemo sa, mislim, renoviranjem lokala, ajde da krenemo s pražnjenjem, nešto da se, čisto nešto da se dešava, nešto da se radi, čisto da ne stojimo u mestu sad, kao to je to, zaključili smo i gotovo. Tako i onda vremenom, posle 3-4 dana, tako pričam sa vlasnikom nekog restorana pored, ok, kao izlaze da treba da se prijavimo na listu za MUP Srbije, da možemo da se krećemo tokom vanrednog stanja. I onda meni padne na pamet, ok, prednost je da živim blizu radnje i nažalost devojke koje su radile tu nisu, živjeli su izvan Beograda, da kažem tako, i nisu imali zbog gradskog prevoza koji je bio obustavljen, nisu mogli dolaziti, ali sam ja mogao da budem tu i da kad sam već tu, zašto ne bi bio do radnje. I onda sam se organizovao da vršim isporuke. Imao sam sreću da sam već bio povezan sa jednom kompanijom za isporuku, da ne reklamiram. Da, dobro. Ok. Pošto je tu bio i logistički problema, zato što su sad onda svi želeli delivery. Svi su želeli da, i to. I oni, ta kompanija nije imala iPadova koji su davali, fizički nisu imali da daju ljudima da krenu sa poslom. Ja sva sreća sam već bio u sistemu, tako sam bio spreman da se krene s poslom. Tako da mi je bilo baš interesantno to, zato što baš u tom aprilu, kad je bilo zaključavanje i ostalo, bio april veoma lepo vreme i bio mi smo bili jedina gelaterija koja je radila u gradu. Tako da smo bili fuzon, jezde da sam poginuo od posla, zato što sam bio sam, ono, poginuo doslovno i pao sa bajsa isto i polomio se i sve ostalo, ali cool, proživeli smo to, to je pokrilo neke troškove i onda smo nastavili dalje. S fantazije. Imamo dva pitanja koja onako pred kraj uvek postavimo, u poslednje vreme smo to uspostavili kao neku mini tradiciju. Jedno pitanje je sada da možeš da uzmeš da promeniš jednu stvar potpuno abstraktnu u srpskom društvu, što god da je. Karakter mentaliteta, reforma u državi ili šta god, ono, da sad svi hodaju na jedan isti način, potpuno šta god da želite, šta je to što bi promenio i na koji način. A drugo pitanje koje postavljamo je koju si knjigu poklonio najveći broj puta prijateljima u nekom prošlom periodu, pa sad koju god hoćeš od ta dva pitanja da nam odgovoriš. Ajde, krenemo od prvog. Za prvo pitanje rekao bih šta bih voleo da promenim, rekao bih da je to, ajde kažem, zavist. Mm-hmm. U smislu... Evo je novo, dobro. Da. Možda ne, možda je zavist previše gruba reč, ali ja, na primjer, u Italiji stvarno nemaju problem da slušaju lepu priču i žele da ti postave pitanje za tu lepu priču i ostalo. Ovako ovde, ovako imam utisak da kad nekom pričaš nešto lepo, onako da te gleda malo... Da komši crkne krava. Nažalost. Ovaj, i to bih baš voleo da se promeni, ali mislim da se to menja se generalno to. Mislim da to ima isto veze sa finansijskom situacijom i sa svim što okružuje to. I ja mislim da dolazi otprilike polako, ali sigurno dolazi ta promena, ali bih to najviše voleo kad bi moglo da se promeni nekako. Magičnim što piće. Pre ove knjige, jel imaš utisak da je Beograd danas, odnosno Beograd sada, drugačiji odnosno na Beograd koji si ti napustio? Mislim, on se sigurno promenio, ali šta su stvari koje recimo ti vidiš, da li si mogao možda sebe da zamisliš pre 7 ili 8 godina da započinješ posao u Beogradu, u odnosu na način na koji si sebe mogao da zamisliš 2019. kad si se vratio? Ne, apsolutno. Mislim, nije mi bilo bukvalno... Ali to je deo procesa, da kažem tako, gde se stvari dešavaju, onako iskaču i sad ti zapravo biraš to što želiš da postaneš. A to je, recimo, mislim, promjena u mentalitetu koju možda nismo toliko svesni, ali ja sam doživio to da... Ja sam 2014. 2015. bio na studijama u Engleskoj. I pre toga
odlazak u kafić je uvijek bila stvar koju ideš sa nekim. Odlazak sam u kafić da sedneš da popiješ kafu je bila socijalno vrlo, bila jako čudna. Da, da. Ja to znam, jesam ja imao nekada potrebu da odem možda sam na kafu, ali da sam zapravo ja u glavi sad smišljao razloge zbog kojih ja idem sam na kafu i shvatio da mi je zapravo lakše da samo, ako neko neće na kafu, da ja ne odem na kafu. A kad se vratio iz Engleske, gde je potpuno normalna stvar da ljudi otvore laptop, uče, rade, kako, znači meni se potpuno promenio taj mentalitet prema tome. Ja se sjećam da sam u Žitku, koji nam je kafić u kraju, koji pretpostavljam da znaš dobro, ja sam u Žitku zapravo krenuo, bio jedan od prvih ljudi koji dolazi tu sa kompjuterom i kao krenuo da radi, super, pisao tezu, radio, aha, i to sve. Imao sam taj moment u kojem kao, to je bila jedna zagaga koji je vlasnik u Žitku, to je bila potpuno normalna stvar, jer njemu brat dugi niz godina živi u inostranstvu, u tom trenutku živi u Njujorku, to je jedna, kako da kažemo, ono, deo kulture koju je on viđao stalno i njemu to nije bilo čudno, ali gomi ljudi jeste. Sada ti uđeš u Žitak, ako nema bar četvoro ljudi koji sedi sa kompjuterom i radi, to je recimo promena u Beogradu koja se vidi svugde i to je recimo, ja bih rekao, jedan od tih promena koja je nastala baš u tome da kao u Beogradu sad postoje prilike koje možda nisu tako lako dostupne kao negde drugde, ali možeš da ih stvoriš ako ih nema. Ne znam da li je to i tvoj utisak. Jeste, jeste, apsolutno. Evo, daću ti jedan primer. Mislim, još tada, to je znači 2011. godina, ja se sjećam da u Beogradu bukvalno svaki kafić ima Wi-Fi. Ja sam otišao u Milanu, oni, pošto Italijani vole uvijek da zakomplikuju apsolutno sve, znači tamo je svaki 15. kafić ima Wi-Fi. Znači mi smo išli od kafića do kafića, pošto tad je Skype još uvijek bio, pa da se čuješ sa svojim i tako dalje i to. Ne možda nađeš internet nigde. Znači, sada je to postalo još više otišlo, ajde kažem, još više se razvilo to i stvarno u Beogradu ima mnogo mesta gde može da se sedne i da ima super internet i super, ajde kažem, taj vibe gde nema nešto, čak ima jedan website, ne mogu da se setim kako se zove, koji zapravo uzima sve kafiće koji su friendly u smislu da može neko... A, laptop friendly možda čak. Tako dobro, nešto, i to radi neka naša ekipa ljudi, ovaj, i u Beogradu ima taj spisak od jednog 30-40 barova gde je super internet, gde muzika nije glasna, gde ima još i deo gde može da se stane ako su lupam, ako si na sastancima ili tako nešto, tako da mislim da je to baš, baš super priča. Ono. Knjiga. Knjiga Don Miguel Ruiz, Četiri sporazuma. Postala je, ajde kažem, veoma popularna psihologija u poslednjih ne znam koliko godina, ali to mislim da sam poklonio što mojim prijateljima bližim, što našim, što Italijanima, našao sam i na italijanskom prevod, jedna popularna psihologija, onako veoma jednostavno rečeno, a veoma, veoma može da utiče na to, na razmišljanje i da se zapita čovjek onako otprilike. Da li vidiš sebe u budućnosti da ostaješ u Beogradu? Sada da. Sada da, super. Sad. Naravno, to je, znaš, ideja cirkularne migracije za nas je između ostalog i ta da svaki put može se desiti da odeš i da se vratiš, da ne zapostavljaš konekcije koje imaš i da kultivišemo taj moment da je potpuno normalno da ljudi odu i potpuno normalno da se ljudi vrate u bilo kom trenutku u kom apsolutno to žele. Posebno u ovom svetu, gde je sve... Posebno danas. Posebno danas, ovaj, hvala ti na fantastičnom sladoledu, i što si nas zapravo onako fantastično ugostio i ti danas i izneo taj jedan deo ovaj, tvog biznisa koji je onako zapravo i pasija, i podelio to sa nama danas i mnogo ti hvala što si podelio sa nama povratničku priču koja je, ja se nadam da će za veliki broj ljudi koji budu slušali da budu isto inspirativni i da shvatimo da zapravo u Srbiji nije samo IT, ima jako mnogo dobrih stvari koje se ovde razvijaju, a kultura za ove neke male fine stvari u kojima se lepo uživa, a sladoled, dobra kafa su sigurno jedna od tih stvari, ima jako mnogo, pa se ja nadam da će ovo biti dobra inspiracija za sve neke druge ljude, a za sve ljude koji su prolazili u Kosovskoj, Srbomara, Đelaterija, gospodin će vas dočekati, tako da hvala ti mnogo, Mladene. Nema na čemu, i dodao bih samo još jednu stvar. Kad smo tu, stvarno, što se tiče tih malih biznisa i to da nije sve u IT-u, ja bih rekao da kad pričam sad sa ugostiteljima, raznim ugostiteljima, stvarno ima toliko prostora da se digne nivo usluge, usluga, da ne pričam o usluzi, o proizvodu samo, da se proizvod digne na neki viši nivo, stvarno ima mnogo prostora, a usluga je još jedan plus, tako da uopšte bih rekao ljudima da nemaju straha
Znači, da je samo dovoljno dići jedan nivo proizvoda i to će biti sasvim dovoljno da se uspe. Super, hvala ti mnogo, hvala ti na vremenu i hvala što si po ovom kišnom danu doneo malo južnog sunca sa Italije kroz ovaj gelato. Hvala ti. Hvala tebi.